I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip na kanalu. Ljudi, danas, kao i samo nas ovo što vidite, danas ćemo da igramo Minecraft preživljavanje. Ili počinjemo jedan novi serijal. Danas su tu sa mnom Pavle, ili Pakiša Gamer. Svi vreme zapratite, obavezno. I naša drugarica, Jovana. Jovana. Čak. Link njenog Instagrama će biti u opisu. I ljudi, mi krećemo sa preživljavanjem. Prvo i osnovno, seča drva. Jedan tjepo. Idem po kamenu. A ti sam prvi krapić, šta nisi rekao? Šta? Ja sam napravio krapić. Nisam ja ništa. Ja bih rekao prvo na ovaj. Evo ima kamenu. Sjecite bolje ovu kovu. Ništa, ljudi, isjećit ćemo drva, ne znam šta ćemo izraditi. Napravit ćemo prvu bazu, možda išli malo majdanje ili... Ja, sad ja. Koji? Ja i... Pavle, ostaješ ti na površini. Ja moram. Pa zato što ti si... Pa vidite, ne možeš li kamen, Pavle? Alo, ljudi, boranje. Ljudi, ako želite da nastavimo ovaj serijal, ostavite like, pa ćemo da imamo koliko bude lajkova. Ako bude 10, zadovoljan sam. Uzem jedno sekirče. I ajmo cepanje drva, drvošeća nam drvon. Dijana, tako mi se ne misli. Ja gradim. Kako svađa oko pravilne kuće. Do... Mi je za ovaj kamen? Ja imam. Ja imam. Postoje da će imati ovaj na telefonu. Moj klip, ja dovučim kako ovo da radim. Ja sam gazdom. Sad ćemo ljudi da napravimo prvu bazicu, neko kao nešto. E, ima jabuka. E, nema hrani. Da, e. Idem ja malo da nakop kamena da ima neke... Imam ja kamena, daj mi. Stavi čest. Odakle mi čest? Napravi ga. Da ga radim. Gde je ovaj crafting table? Ja ne znam, kod mene je. Kod mene imaš jedan tamo gore na bradu. Gde je? Ne mogu da ga nađem. A tu je malo na brdu. Pa gde je brdu, evo ga. Daj. Evo ga, je kod mene. Pa stavi ga. Opa. Postavi ga. Prvi iron. Postavi ga. Iron, sve delimo ljudi, samo da znate. Dobro, može. Sada ću ja da idem da kraftam. Krafta šta hoćeš. Ove, da. E, nađi nam kola. Jesam. Idem ljudi, javi vam se kada nađem kol ili tako nešto, dobro? Ljudi, čuli ste ova, pošto svi pričaju. Mi se vidimo kada ja nađem kol. E sad treba pozirati. Neću neku veliku. Evo ljudi, našao sam kola i mislim da sam... Jovana, našla si ovaj irona? 20 komada. 20 komada irona? Da. Idi, staj ga na pečenje. Nemam pet. Aha, imam kamen. Gde si, Pavle? Evo, tu sam. Dobro nam je krenuo. Tu je kuća. E, Jovana, ti kreni ovaj da graješ kuću. Pa on krenio. Kreni i ti s njim. Ne, gledaj, Pavle, pa ja nemam tog drveta. Pa, i sjeci ga, nešto. Snađi. Ja sam imao dva steka. Molim odakle ti. Pa če je po drva? Nemoj to. Jabuka. Imam i ja jednu jabuku.
Evo je sekira. Neću više, to ću, tu znam da je ovaj... Ja moram... Prvo neću neki cave ili tako nešto pa... Pa nema tu ovdje cave. Nema tu nigde cave-a. Jesi. Ja ću poslije dopačati... Ja nema tu nikakav... Kad ispečem tri aeron, ja ću samo napravim kopu vode ili napravimo svima po aeron. Napravi svima po aeron, mislim da je to najpametnije. Ne, meni treba se kirica pokrenuti. Opa, napravi kako krenu, kako lepo krenu, ona kuća naša, a? Dobri smo. Ovca! Malo fejlaš. Ja, pa mi ne mogu krenuti. Ej, ja idem, pravi to. I pig! Ja imam jednu. Našao sam svinju. Mislim imamo zelen krevet, no ne nekam. Imam malo mesa sam pokupio. Ne, samo jedna velika. Kako velika, pa šta ima malo? A, to sam baš nisam. A ja sam mene trebao upisati. Dobro, imamo da ispečemo dan. Pa, brzo gradi kuću. Ja imam dosta drva, 22. A to nije pale, ne treba nam velika kuća. Da, ona će se početi. Ovo sam i ovo sve. Ne moraš da to zadiš, to ćemo posljedno, sam ne znam, to je nebitno. To sad kad padne noć, naprijed imamo dosta kola, pa ćemo ići malo majn. Ne. Ja idem, ako vi nećete. Ajde samo da se možemo zagraditi, ako ništa. Ne, pa. Ili strašno kranje. Ja nemam toče, našao sam cave. Našao sam dar kog šuma i našao sam puno kog šaka. I puno cvijeta. I zrčeva, ja. Samo... A ne, joj biti. Šta da premestim? Evo, napraću ja nama ovaj kuće, pa što vidim da ti baš nešto... Napravi krov. Krov, šta će nam krov za... To ćemo poslije, brate, ne lete oni, ne brinu. Još ne lete. Napravit ćemo vrata. Ne, ovdje fantoma. Ja sam napravio. Koliko mi hrane pali. Gle, kod je neko... Pazi, Pavle. Skloni se. Skloni se. Eto. Imamo kuću. Ja sam odletela. Brate, koliko sam ti našla irona. Ja sam se udaljala od kuće. Pa morat ćeš se vratit. Oh my god, nema hrane. Vraćaj se odmah. Vraćam se, pokušavam brzo. Što nema hrane, idem brzo da ćem. Aj, molim te, peci mi hranu. Napeću jedan čest. Peci mi hranu, umreću. Imamo tri ova. Mati, zasadio sam drvo u kući. Drvo u kući, bravo, Kolumbo. Bravo, Kolumbo. Otkrio sam. Čekaj da nađe torčeve. Moram paziti. Požuri. Ja idem sad u maj. Malo dva krasnika. Za početak je meni super. E, dva sam villagera. A to nam sad ne treba. Selo. Sigurno negdje. Selo, može biti na kraj svijeta. A, dva sam villagera. Jovana, ti si mi se završila sa svojim villagerom. Nisam. Pusti me. Nećemo Pavleš praviti iron, nećemo ništa praviti iron. Dva i po srca. Bravo za tebe. Idem ja malo da kopam tu. Stavili se strano. Ja ću još sam da pomislim, ti prosim, stavu dođi. Ne, kod mene, ću ti još ne. Brate, stavi da se peče, peci. I malo ja dole u, da tražim, dobro? E, stavi, stavi ugalj ovdje u, kako se zove, u pecnice, da mogu da pečem hranu, zašto? I imate... Pavle, zatvori vrata plus. Tu imam i čest, tako da ću da dam. A što meni to u baklju? Koju? U tu forem. Nema staviti jednu, stavi tamo, tu, ovako, pore tu, ovako, tu, ovako. Ljudi, javi vam se kada nađem cave. Ljudi, našli smo iron, tako da... Ja ću ubiti, ja, creeper. I dalje noć, nisam ništa kopao, kopao sam pet bo... Pavle, skloni se! Ja kopam ovdje, moj vidim. Šta ćeš, šta kad ti tu? Ovaj creeper odavde. Šalim se, ljudi, logično. Mislim, ne logično, nego šalim se. Pavle! Ljudi, čujemo slajma. I našao sam još dosta irona.
ti ga nađi, pronađi cave. Ale donesi mi ovaj mač. Ne znam da se čuje. Pa skroz dole, tebi dosta. Ako čujete, ne. Klikneš na to i ovo napomozi mu. Evo ga. Ti si pokupila, mislim. Nisam. I ja sam. Jesi našla? Ja ne smisam. Ne. Gore. Ovo ga možda ti dam. Ne znam gde se čuje. Dole. Našli smo... Pazi, okay. Pazi, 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 čekaj da skontam, gdje smo mi, Elki? Jesi ti pokupila sve moje sve? Jesam, pola srca. Oni napadaju? Nema, nema. Koliko sve polova, brate? Pravi, ja nisu samo mali. Beži, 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 beži. Dobre, dobro, dobro. Beži, beži, beži. Jedi. Imaš pokupila si moju hranu. Pazi, Pavle. Ljudi, našli smo cave. Jovan, daj mi moje stvari sad odmah. Ima pola srca! Ma daj mi tvoje stvari. Koje, sve ti treba, jer on će biti linijen. Ne, daj mi. Jo, moje, sve, sve, sve. Ja ne mogu da proćem, pošto sam zabarikadiran. God. Daj mi stone pickaxe i sve. Daj, pa da ja kopat iron, nemoj ti. To je moje. This is my. Ali moj, ok. E, tako ćemo se izgubiti, mogu se kladit. Nema veze. Nema veze. Bravo. Bravo. Bakale. Ne, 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 priča. Bez uvrede. Ja nemam blokovan. Ne. A što nemaš blokovan, sam mi to reci? Zato što nemam, zašto će mi to sve krenati. E, pa sad, šta da ti kažem. Ne, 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 čekaj, da li imam... Imam jedno srce! Eno, ja kopam. On kopa, napravi, imam ja drveta. Imam ja drveta. Prvo epizod da mi odmah našli dajmonde. Čekaj, oh my god. Dajmonde! Nemamo vodu! Ja kopam iron. Ja, aha, iron. Dajmonde, prvo epizoda, brate mili. Sreći imamo. Ali kad igramo... Pa ja sam nazvi. Ja sam danas. Oh my god, djede naprijed pesnicu. Jo, gdje pečem iron, ne znam. Ja moram, napravio sam ja pesnicu. Prvi ja pečem, napravio svoju. Nemamo... ovaj... Ne, čime imam. Čekaj, čekaj, čekaj. Koliko da traja epizoda sada? Kad iskopam, da bude gotovo. 10 minuta, sad je 15. A, isjećam. Mora da se vidi kako ja kopam dajmonde. Vidjet će se. Da li ima dole? Nema, dobro. Posti blok. Jedan. Sam da ih je pet, brate. Dva. Prvo epizodi, hodim. Dva, da ima dole. Tri. Tri. Ne! Dobro, to je nešto. Šta će prva epizoda?
Hoćemo tu da završimo? Da, ne. Hoćemo tu da završimo? Ne. Ne još. Ali ono, ne znam, da se ne djela već izaći. Pavle! Kako se sjeću uopšte? Ja ne znam, ti znaš. Ja, moraš ja, da mi objasniš. Ja ću potjediti. Idem ja gore. To. E, idemo gore. Dobre. Sali, sad čekajte. A brate... Brže. Slajm još jedan. Brate, ovo slajm sam sam. Ajmo gore. Sačekajte. Da završim sad epizodu. Čekaj kad odemo gore. Tu tu du tu tu diamond i to je najbitnije. E, Pavle, a gore si već? Ja čekam Pavla, Pavle, gore već. Bravo. Nemoj me. Spirale stepenice. Što je to? Što je spirala? Ja kad ne idem u školu. Ja ona kad ide u školu. Slikuju, mimuju. Možda napravimo mim review na tebe. Sad primam tako disko. A ne mogu. Aj, ugasi. Iziraj me. Čekaj, gledam gore. Ljudi, to bi bilo to od ovog klipa. Ja nadam se da ste vi uživali. Obavezno bacite like, subscribe. Share. Follow na Instagramu. Da, follow na Instagramu i link mu Jovanina Instagrama. U, pa rekao sam mu u opisu. Ljudi, znači danas su napravili kuću. Bili u majnu našli.